Prema podacima Zavoda za javno zdravlje, u prethodne dve nedelje svakodnevno se registruje prisustvo ambrozije u vazduhu. Prema poslednjim rezultatima aerobioloških ispitivanja, u vazduhu je zabeleženo do 15 polenovih zrna ambrozije po kubnom metru. Radi se o niskim koncentracijama koje izazivaju alergijske reakcije kod izuzetno osetljivih osoba. Količine su znači tu do 15 polenovih zrna po metru kubnom vazduha. Dakle, to su izuzetno niske, mislim, nisu izuzetno, to su niske koncentracije i obično najosetljivija populacija reaguje na njih. Dakle, kod njih se izazivaju alergijske reakcije i stvaraju se tegobe izazvane polenom ambrozije. Na osnovu višegodišnjeg iskustva u Zavodu za javno zdravlje predviđaju da se kritičan period kada se registruju najveće koncentracije polenovih zrna ambrozije u vazduhu očekuje u poslednjoj nedelji avgusta i prvoj nedelji septembra. Kontinuitet se obično uspostavlja u prvoj nedelji avgusta, što znači da svakodnevno registrujemo taj polen. Međutim, kritičan period što se tiče polena ambrozije jeste poslednja nedelja avgusta i prva nedelja septembra. Datum maksimalne dnevne koncentracije prošle godine bio je 1. septembar. Znači, u tom periodu možemo očekivati najveći uticaj ovog jakog alergena na osetljivu populaciju. U 2017. godini maksimalna izmerena koncentracija bila je 637 polenovih zrna ambrozije po kubnom metru vazduha.